Želiš da porasteš jak i zdrav kao oni? Dobro je da si pozvao najboljeg učitelja zdravlja za sebe, Farmina Genius. Imam personalizovano rešenje za tebe. Dobro, nema smisla da samo čekamo da porasteš. Srećom, imam bolju ideju, ali nam trebaju tvoji roditelji za to. Preuzmite Farmina Genius aplikaciju i unesite sve parametre zdravlja uz pomoć veterinara. A za tebe imam poseban plan. Uz Farmina NND papi hranu i plan ishrane brzo ćeš porasti snažan i zdrav. Farmina Genius, učitelj zdravlja tvog ljubimca za ceo život. Preuzmi aplikaciju.